230 godina mi žao. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, baba. Je li ovo za Bukovac? Za Bukovac, ajde. Dobro, dobro. Uzmiš kartu. Molim? Da kupiš kartu. Ne karta. Baba, da kupiš kartu do Bukovca. Da platiš kartu. Nema baka para, baka stara. Pa kako baka misliš da se voziš ako nemaš kartu? Samo 2 stanice ide. 2, 3, jedna stanica, karta mora se plati makar. Ajde. Nema baka para, visok datum, nije stigla penzija. Ti bre babo, pa kako ti misliš? Pa i ja plaćam i struju i vodu, nikogo ne pita da li je visok datum. Šta da ti radim? Ajde kad imaš pare pa dođe se voziš. Ima nešto drugo baka. Šta ima baka? Evo ima baka jedno jaje. Pa šta da radim za tvoje jedno jaje? Pa sinko, ti bi sa tim parama svakako išao da kupiš jaja. Evo ti ovako jedno sveže jaje iz bakinog salaša. Dobro, baka, ajde idi sedi tamo posadi, ali to nema više da se ponovi. Neće. Ajde. Evo mog vozača. Šta sad, baba? Evo, ja baka spremila za mog vozača opet jedno jaje. Dokle bre babo više jajca? Samo još ovaj. Pa ne mogu više bre babo, jaja su mi na nos izašla. Batali više ta jaja da mi donose. Ne vidi se. Ma... Ajde sad, idi pozadi tamo. I nikad više da mi nisi donela jaja. Jel ti jasno? Neću, obećajem. Jel sigurno? Ajde sad, idi tamo, vozi se. Evo. Šta ti je bre to sad, baba? Mesečna. Idi bre!